Kako ćemo sad sve na otvoreno? Nemamo ni napada, ništa. Gdje se dignu gore na kat? A jedna Dobro. ode iza zida. Ili se popet Kako gore na ćemo? vod ili na kupolu vodenu gore ovu. Čekaj, se popnemo. To zgori da. Ili ispod zida ode stajati. A sve jedno ne Gas is inbound. Aj, neki na, nema ništa. Meni se maže. Head to the safe zone. Pa ide već ovaj kurac. Tiče. Evo kakva je situacija. Ja idem ispod zida ovde. Evo ovde iza džipa se može sakrit. Kod džipa dođite. Pa malo za samo evo ovde ispod zida, ali bar si zboka ovaj zaštićen. Jebek ja zbog. Op. Tamo puca nešto. Nije ništa to. A puklo je 100%. Dobro, ide nama više. Ide odmah tu iza ove kuće ugledi. Oda, oćemo umore ili? Ne. Da. Da, to je zadnji krug, a? Move to the safe zone. Ajde, ne. Enemies dropping into the AO. Ko je gore? Više nije. Kupio sam ovoga klošara i kupio sam kutiju municije. Ufa, tu mi je šop ovaj. Kupio sam masku još jednu. Da, ajde krug, ajde krug, ajde krug. Pa što mi vridi kad nemam pištolje, ode more jebeno u pičku mate. Šta smo, 3 na 3 na 2? 4 na 1. 4 na, a onda ako ovo ne riješimo. Hajde mališke riješi ga. Ne znam di je. A bit će ne bude. Enemy soldier incoming. Ajmo. To je to, ajmo reći. Kako se igra mališke, vidi gole našega ratnika. Četiri kila, gola s nula kila. Koga je vratio, kako je?